Sutra, gospodine Ćiriću, počinje tradicionalno pirotsko leto ili, kako to kažemo, onako slobodnije pirotsko kulturno leto. Bogati programi su ove godine na programu, na repertoaru. Komisije su deo posla odradile, pa evo da čujemo kakva je sada situacija, je sve spremno za početak? Pa, nažalost, nije, vidite da pada kiša, znači ne liči na leto. Šalim se, naravno, što se tiče priprema za pirotsko leto, sve je spremno. Što se tiče Doma kulture, mi smo spremili naše programe za ovogodišnje pirotsko leto. A juče je završena i komisija. Izabrali smo programe koji će biti tokom ovog pirotskog leta. Biće nekih 40 programa koji su se javili ljudi, odnosno organizacije koje su se javile na konkurs. Otprilike je negde polovina što sportskih, što kulturnih programa. Znate da pirotsko leto sad je, da kažem, traji kraće nego što je bilo ranije godine, nekih 30 dana, tako da sa ovim programima koje će imati ustanove kulture, verujem da će biti preko 50, između 50 i 60 programa tokom jula i avgusta i mislim da je to više nego dovoljno za naš grad. Naravno, dosta programa će biti i po selima, to su, pre svega mislim na turnire, ali bit će i nekih kulturnih, da kažem, manifestacija, tako da kažem, zaista će, verujem, svako naći po nešto za sebe. Već koliko sutra na programu su uveče, ako vremenske prilike dozvole, tako ovde ispred Doma kulture, tako je, pa mislim, većina programa, što se Doma kulture tiče, većina programa će biti na trgu ispred Doma kulture i biti ispred Doma vojske. Jedino koncert Riblje čorbe koji će biti 14.8. će biti na Omladinskom stadionu i taj program će se naravno plaćati. Svi ostali programi su ovdje na trgu ispred Doma kulture, baš zbog ovoga što smo imali prošle godine kad je bio folklorni festival, isto smo imali ovako vreme ili ti nevreme. Nismo znali da li ćemo biti na Omladinskom stadionu, da li u sali, zbog toga smo odlučili da gro programa bude ovde, tako da ćemo imati i sutra mogućnost, kad krećemo zvanično sa našim programima za pirotsko leto, ukoliko bude kiša, prebacit ćemo se u Dom vojske, tako da, znači, svi oni koji vole da pogledaju te programe koje smo pripremili za ova prva tri dana, mogu slobodno da dođu čak i ako pada kiša, znači, bit ćemo u Dom vojske. Za sutra smo planirali, da kažem, prvi deo koncerta Amateri svome gradu, tu će se predstaviti sekcije Doma kulture, ritmička gimnastika, škola gitare, škola plesa, Kvik 010 će izvesti takođe nekoliko tačaka. Za 2. jula smo planirali da se sve sekcije folklornog ansambla prikažu našim sugrađanima, naravno tu će biti i narodni orkestar, bit će pevačka grupa. 3. jul smo se odlučili da pružimo priliku i našim trubačima koji su se plasirali u Guču, da jednostavno pokažu šta su to uradili da bi zaslužili taj odlazak u Guču. Posle toga idemo na kraći, da kažem, odmor. 24. imamo koncert klasične muzike, Uroš Ljubčinović u pitanju, takođe bi trebalo da bude ovde na trgu. Za 31. smo planirali Boru Dugića, takođe je koncert koji će biti besplatan i ovde na trgu. Od 1. do 9. avgusta planiramo mini sajam knjige, gde uz nekih 7-8 izlagača koji će biti na štandovima i koji će imati svoje izdanja, odnosno prodavati svoje knjige, planiramo da stavimo i nekoliko štandova za razmenu knjiga ili prodaju knjiga, školskih knjiga pre svega, kako bismo omogućili našim sugrađanima da probaju da spase neki dinar. U međuvremenu, od 5. do 8. avgusta, Međunarodni folklorni festival, posle duže vremena će ponovo biti ovde na trgu. Za sada imamo 4 sigurna ansambla koji će doći. U pitanju su ansambli iz Turske, Grčke, Bugarske i Rumunije. Planirali smo i da dođe jedan ansambl preko okeana, nažalost, nešto se ne javljaju u zadnjih 2-3 nedelje, tako da moramo odustati od njih. Vidjet ćemo da li ćemo uzeti još jedan ansambl iz inostranstva, a planiramo da budu i 2-3 ansambla iz naše zemlje. Tako da verujem da će ovogodišnji Međunarodni folklorni festival ispuniti očekivanja naših sugrađana. Posle toga, 14.8. na Omladinskom stadionu, koncert Riblje čorbe. Cena ulaznice će biti 400 dinara, možemo i to da kažemo našim sugrađanima. 21. je planiran koncert na trgu ovde, tribute band Bijelo dugme i naravno na kraju pirotskog leta Slava grada.
Dakle, zaista možemo da kažemo da je jako bogat i zanimljiv program. Pa što se Doma kulture tiče, zaista pokušavamo da sve ono što je interesantno našim sugrađanima, plus jedan ili dva velika koncerta organizujemo tokom leta. Mi to naravno sve radimo kroz naš plan i program. Planiramo sredstva koja će se potrošiti, da kažemo, u okviru Pirotskog leta. Ove godine smo izdvojili iz našeg budžeta nekih skoro 5 miliona, tako da zaista verujem da ćemo, da kažem, pametno utrošiti ta sredstva.